A gdje mi reci šta ti onako danas najviše fali, šta, šta ti nedostaje? Ne fali mi ništa. Hvala Bogu. Znači, nemaš neku želju, ali imaš neku želju možda? Nemam želju. Sve sam ispunila. E, baš mi je drago to čuti. Ali ja bih voljela ako imaš neku da, da ti mi ispunimo. Nemam želju. Tu ti! Više od 6 godina njegova životna priča dirnula je milione ljudi. Priču o Ajdinu Mukiću i njegovom djedu u emisiji Ispuni mi želju nikoga nije ostavila ravnodušnim. Mislim da ne postoji neko ko nije zaplakao, ali i sažalio se nad teškom sudbinom tada 8-godišnjeg Ajdina. Ajdin danas ima 14 godina. Živi sa ocem, maćehom, polusestrom i djedom Huseinom, sa kojim smo u razgovoru prije dolaska saznali da ni danas situacija nije najbolja. Ali skromni Ajdin kaže kako nema želja. Iako ima malo, ne treba mu ništa. Zadovoljan je svime što trenutno ima. Polako će, Ajdine. Džesti, jel te mogu zagrlit? Može. Pa džesti meni, kako si mi? Dobre. Evo, dobro, jel ima zime, jel ti hladno? Ma, nije, kad ima, nije u kući, ali napolje. Nije u kući, jel tako? Pa jel se malo sankaš ovdje, ovaj, vidim imate snijega, opet dobro je. Ma, ima, ali je prošlo. Aha, nema ko što je bilo, jel? Nema. Jel ti djed u kući, evo, da, da poći? Šta ima kod tebe, kako škola? A, dobro je. Dobro, jel tako, ne miče se škola, tu je na istom mjestu. Kako si, ovaj, kako ide u školi, onako, jel ima puno zadaće, jel ima puno obaveza? Koji no bješe razrede? 8. Maša, majka. Kad prije? Kako ste? Mašala, puna kuća. Merciha, evo da se upoznamo. Djede Huseine, kako ste nam? Dobro je, kako ste? Evo, dobro je, mašala. Hvala Bogu, evo danas nas nije ništa omilo, danas smo došli. Kako ste vi? Dobre. Neka se ova vas nagradio, brata, ako Bogu. Amin i vas, ako bude. Kako ste nam vi ovako općenito, evo ovaj. Ja kad sam zvala, rekao, nas su dosta pitali ljudi gdje je Ajdin, šta se dešava s Ajdinom, ovaj. Šta se desilo od prije, evo, koliko od prilike ima godina? 5 godina, jel tako, kako su snimali, kako je bila i pomoć tu i sve? Jest. 18. Jeste, jel, 2017. mešin, jel tako, 17, 18, jel tako yes. Bilo? Tako je, tako je. Tako je, tako je bilo. To je bilo on, one godine, jel tako, kad ste bili u emisiji Ispuni mi želju. Jeste. Tad je. I poslije toga, ovaj, ja znam da je cijela ta priča, ovaj, da je priča rasplakala cijeli region, da se onako svi... Ovaj, poistovjetili sa Ajdinom, onako im je baš, mislim, nema ko nije zaplakao i ja sam zaplakala, iskreno. A nešto si mi sad tih, inače, ono, on uvijek pričljivać bio, nešto mi je sad tih. Ne znam. Šejma dolazila. Jest, šejma. I od tad, od te emisije, nekako je krenulo vam, ili tako najbolje, počeli su ljudi dolaziti, ovaj... Ja su dolazili, obnovili kuću. Kuću napravili, sredili. Pomogao nam je svi dobro, Allah, dragi svi. Iz Makedonije su ljudi dolazili. Aha, znači čak iz Makedonije dolazili. Jesu Boga. I eto, ono, ko što kaže, za godinu dana, ja mislim da je otprilike bilo poslije priča, obnovljena i kuća, sve i... Jeste, obnovljeno sve. A kako je danas, djete Huseine? Kako je danas situacija? Ma, pa eto. Da ti kažem, dobro. Malo smo eto sad. Što je bilo? Ma, ništa obeselili me, djavo, ništa obeselili. Malo smo jedino sa igranom slabi, a ovo ostalo. I mašina nam je u paru, baš na... Ne moramo ni prati, ni vode, nemamo ništa. Aha. Znači, pokvarena mašina je ovako, ogrijeva, jel to, jel s tim problem, ili... Ogrijeva imamo, što se tiče.
Mašina nam je u kvaru, boda nam kažela, ne imam je. Jedva nekako, je li tako, djede? Pa jeste, jeste. A ovaj, hoćete nas upoznati malo, ja nisam baš sad sigurna da, evo, da nam predstavite. Vidimo malo ovdje i djevojčicu, kako nam se zoveš? Ja sam Osnova. Aha, ona mi je mlad. Ona mi je u babi druga žena. To je nekad skoro, jeli, ovaj, mislim možda prije 3-4 godine, jel, otprilike kako vidim po djevojčici. Pa eto, ja i njegov smo otac 6 godina. Malo je će sad 5 godina u 7. A ona već tolika cura, pa jezi mi zatka, ja misla ti manja. Nije, sad će mi 5 godina. Mm-hmm. Ajde sjedite s nama slobodno, ovaj, a gdje je babo? Gdje je jedino babo? On tu bude. Aha. A znači ja. Ipak je tu, nije tamo vani, više nije u Hercegovini, ne radi tamo. Ma nije ovdje. Ma ne mora on zatkuće, nikud ja bolestan. Čurca bolestna. Mala je, nije u redu. Pa kako se zove mala? Ha? Kako se zove, ona rekao? Marija. Pa Marija, pa si slatka. Jel sad, ne ti voliš ovako igrati sa sjekom? Ma volim. Jel joj pokazuješ onako kako treba, šta treba radi, šta ne treba? Ma, pokazujem. Ti si sad tu, jel tako stariji brat? Ma, jes. A kako je, ovaj, izvini, moram te ovo pitati, kako ti je za brata, ovaj, kod majke, što, jel ga viđaš? Pa viđam ga svaki raspust. Svaki raspust. Pa jel ti fali onako? Foli, ali dobro je, sad se viđamo i manje. Pa tu je negdje blizu, jel ili? Da, nije, u Tuzli, ba ono. Ali opet dođe, jel tako? Dođe i meni, ja njemu. Aha, znači dolaziš i ti namo tamo, ovaj, češće si na našem kraju. Mi smo i tu, Srebrenik, Tuzla, tu je. Pa dobro. Ali eto, imaš sad i društvo, ima i sekića tu. A nećeš. Djede, kako noga, evo, ovaj? Ma nikako, Bog. Znamo da ste imali ono i, mislim, evo, od kad je ovo problem sa nogom, da se prisjetimo? Ovo ima 97. U 7. mjesecu. Ja. To je bilo nesreće, jel tako? U mene žena na metu bila. Rici je odšli. I pošla bila da ide i ja znam da pojedem. Nagledajući auto me udari. I tako da sam. Nisam imao mogućnosti para da perišem. A i ostalo je tako kako je. Ma pa ja. Jeste poslije nekad otišli do, ne znam, doktor ili nešto da to vidite šta je kako za nogu? Ma hodao sam malo, nema korist. Evo, do skoro vam je nekako bilo i teško, onaj, morali ste se sam brinuti za Ajdina i sve, ali evo, bar sad ima, jel tako, tu je snaha, pa... Mlado. Svaka je čast. Ma i ja ne moram hodati, ne bi pomogno nekad ih kupat, ovo ti kopati. Ja. Ali eto, hvala Bogu, eto sad rekao. Ako je ne smini! Hoćemo snimate! Što se voliš igra sa bratom? Evo, voli igrati. Sve glasi. Ajde, ja tebe malo prije pita kako je u školi, ovaj, kakve su sad ocjene? Moje ima sad svakakvi teži razred i to. Šta voliš onako najviše u školi? Ma, joj, šta volim? Ne znam, nije. Jel onako voliš muzičko možda, crtat, fizičko? Ma, tijelo smo, najviše. Znači, tu si najbolji, jel? Ma, šta voliš onako, jel voliš atletiku, trčat ili ma, košarka, jel ne znam? Ma, jes tu. Ili je futbal ipak? Ma, nije, kako god idemo zgradi, ovo novo je nešto. Sad smo došli do odbolj, onaj, košarke. A kako je sa ovaj, drugarima, kako su drugari, jel dolazi ovdje, jel se družite? Pa dolaze, družim se, idu oni meni, ja njima i tako tu.
Znači uspije se, jel tako, sve? Ovaj. Uspije se, uspije. I učit škola i družice i sve. Sve sam uspio. A da mi reci, ti si imao ono, jednu baš onako veliku želju da dobiješ to bicikl i ti si hvala Bogu ostvario. Gdje ti je to bicikl, jel imaš još uvijek ili, je se, ili si prerastao to već pa? Malo, sad imam dva. Aha, imaš već dva. Imam jedno veliko gore i ovo malo, samo mi se. Aha, pa odavde, pogotovo je ravnica fino, jel tako, može se i voziti. Pa kad idem neđe dalje s onim velikim. Pogotovo sad kad je bio raspust, jel tako, vam skoro bio raspust ovo? Jest. A dobro, zimski i nisam se baš vozao i razimao, a poljet sam uvijek na cijelu. Kad je ljepše vrijeme, jel tako? Jest. Ovaj, šta nam inače radiš ovdje, jel pomažeš ovako djedu što treba? Pomažem. Oko čega? Šta nam to pa? Pa šta mu god treba, drva, ovo, ono, no. Pomaže, da mi nije ovo znaj. Ovo dole svaki. Ma joj, otiđem, dođem, tamo, tu. Pa dobro, sad se djede te godine mora i ono što kaže malo, jel tako, i družice, igrace. Čekam. Ajde, dedo. Uglavnom, djede, pazite. Ne, siko. Tuđe, čepe. Ti si mala zaštica. Rekao ste to da vam nije, jel tako, snahi, ali do duše, evo, ja, ajdin kad se ono za sebe brini nešto oko svojih tih stvari, i vama to mnogo znači, jel tako? Mnogo znači, jel. Oda meni one, kakvi, ajdin, ode moj, brat. Pa ne, moram reći, jel tako, dijete sam, moram. Dobro se trati, najvećeg ga nema. Pa dobro, djede, prisjetite se kako smo mi kad smo bili mlađi, jel tako, i mi smo tako, ne? Razumim se ja to. A jel dolazila ja moram to pitat, eto, možda je onako i bolno i sve to, ali Ajdinova majka jel dolazila ovdje? Nije nikad. Nije još. Nije. Koji još da nije se ni vratila i jer. Znači jedino kad ti odeš tamo onda stavljaju sa majom. Pa ja jedino kad u mene brat dođi vamo. Aha. Dođe na mali mali. Otova me. Kako, djede, jeste poželi tog unuka? Moj, jesam ja. Skoro sam mi koliko poželio ga se, ali ja pa... Kako kažu, ko prsti na ruci, jel tako? Ne može se odvojiti ni djeca, ni unučak. Ne mora. Ne mora. Koliko već ima godine, evo, kako nisu zajedno? 7. Ima jedno, i ona je mene ostala od 5. godine, a meni je sad 14. 9 godina, ne puni. Toliko. To puti. Koga mi dobro se naslušajte, nisam kad ti čast s tim. Kako je tamo kad odeš? Koliko budeš dana ovo sa bratom i sa majkom? Pa budem koliko hoću, nekad mjesec, nekad dva, nekad 15 dana, nekad čitav raspust znam biti. Ona kad je ljetno. I po zimi znam nekad otiću. Mogu otići, mogu vrati se kad hoću. Ajde baš, super je to, jel tako da se možeš, jer znam koliko ti je, kad sam gledala tu emisiju, koliko ti je falila majka, ali isto tako i brat, jel tako? Jest. Brat je nekako, možda čak i više ne u onom za igranje, za sve, jel tako? Jest. A di mi reci šta ti onako danas najviše fali, šta ti nedostaje? Ne fali mi ništa, hvala Bogu. Znači, nemaš neku želju, ili imaš neku želju možda? Ne imam želju. Sve sam ispunio. E, baš mi je drago to čuti. Ali ja bih voljela ako imaš neku da ti mi ispunimo. Ne imam želju. Tu ti! Jedino mašina što nam je ukladila. Šina! Eto, papi. Ja sam me ovako ošla. Kako je sad babo kada tu, jel, on je tu, jel tako? Moja tu je. Više tamo, ne ide po... Tu je češće, jel dolazi onako, jel dolazi dnevno ili kako? Svaki večer. Aha. Kako je? Kako je sad za posao, evo, za platu? E, to je moj čuko. Pa, mjesečno dobro, eto. Kako da radi, tako i da mi je. Koliko se uspije, evo, svega onako i za porodicu i za sve. Thank you.
Pa on te i bori da ti kažem. Da imate primanja nekog vojnog 70 maraka, šta je to? I to dizali onaj nesretni kredit od nečinja kojeg je ubio. I to nam odbija to. Ja ne znam da li bi se to moglo i kako reši. A koji je kredit u pitanju da malo? Po 500 maraka mi dizal ima 7-8 godina. I sad nas pronašli i odbijaju nama ovi koji imamo, koji dižemo na banki. Ja dobijem po 30 maraka. Samo od te... A ja, oni 70 dobivam, a oni uzme 40, a imam 30. Nije to ništa, ali tako kad se vidi ne može ovako i za dnevno, za jedan dan onako obroka, kamo li šta drugo da je? No, pa ja, pa ja ne moram ni otići ni na stanicu, a me pješke. Auto moram pa da dođe po me, pa odvuče me, dovuče. 30-35 maraka, tako možda. Kako vam je ovdje negdje blizu dom zdravlja ili tako vaš dom? Ima ovdje ono dole, kod džamije, poviš džamije, ima onda balanta. To je onako tu porodično ili tako, ali za sve drugo što treba, valja ti ići dalje, jel? No pa evo, tamo te prigleda jako ti da neko snimanje ili da trebaš u bolnicu, onda u kutelji. A ja odšao, moj sin koji je na živcima malo, pa... Pa do duše, djede, nije čudo šta se sve izdešavalo, tako? Ja sam sve pridevero, ne dao Bog nikome. Nikome. A kako je sad Ajdin, evo, s obzirom da je tu sad i nova žena i... Onako, kako mu je bilo na početku da se navikne to, sad me je vjerujem lakše, ali onako kad je... Bio kod djete. Ja smo i on bili sami, dok se nije mu čača oženio. Sami, potpuno smo bili sami. Ali nije se odaljavao od mene onda, smo bili sami. Malo bi otipce poigrao i vrati se odmah. A sad malo više, jel, ide u dalje? Ovo sad ide, ali... Pa znaš da je djede li tako sigurnim rukama, pa ti onda odiš malo da si... Mora, ako što kaže, proživit svoje djetinjstvo, je li tako? Malo, on zna, djede kaže da ste vi u sigurnim rukama i on ode onda malo duže i će se igrat malo. Jes, ode, šta će ko dite i mi smo ode, ali smo bili ovako malo njegove godine. A nismo mi bogani, da ti kažem, mi smo imali starišne, bojali se samo koliko rekne, hajde napolje, poigraj se i zato ko moraš vrati, moraš se vrati, nema. A i veće su prije bile obaveze za djecu, jel tako, čuvat pa, goveda ili tako ili ići na njivu i sve. Jes, pa čuvali smo mi. Ali opet sreće, evo, uprko svim tim okolnostima, svem tome što je preživio za Ajdina, su onako mnogi kazali da je baš previše zreo za svoje godine. Jes. Je li tako onako i kod kuće, ne samo pred kameram? Jes, pametan je on, evo. Malo ga možda sad više ove curičice zanima, je li tako? Pa i nem čega dedo, ako bude brzo. Koliko je prošlo, evo, od kad su ovaj televizije dolazile? Je li to ono zadnji put kad su došle tu da snime ovo? Da je ovdje sve popravljeno. Pa jedno 5 godina ima, kako su. Znači 5 godina. Osim televizije, ali još neko dolazi onako da posjeti, da vidi. Pa dobro, jes neka 2-3 čovjeka i... Dobro je narod došao. Ma jest, ali... Ali nije u skorije vrijeme, je li tako? Ma nije, i ne treba. On je sad, vjerujem, zadovoljan onako, eto što je kuća sređena, što je sve. Mi smo bili potpočom. Dok kiša udari, mora voda udari, moj brat. Onda natrio na jednu vodu, ali isto opet. Kad su prve pomoći onako počeli pristizati, ko je prvi došao? Je li to bila onako hrana, odjeća ili je bilo odmah za kuću popravke?
kad je ispunio mi želju, odmah se... Dolazilo je hrane, dolazilo je i... Svi dolazio šta vam treba, ja kažem, treba mi tri, treba mi ono, odmah odu kupi. Hrana je bilo pun sprat bilo. Merhametli je naš narod veliki, ili tako dobro u srcu? Merhametli. A kažem, kad je čovjek iz Makedonije došao već, iz Beograda mi je dolazio. Jer kaže, Allah koga je stvorio i na faku je neko stvorio u njega. Za svakog ima na faka i neće sigurno ostati gladan. Jes. Ajdi, ne znači, ti reče nemaš nikakvih želja, pa mora biti neka želja. Ne mora to biti ovako nešto da se kupi, ali bar nešto, ne znam, evo, šta, čime se želiš baviti? Šta želiš raditi, na koji si razmišljao o tome? Ma nisam još. Rano je li za to? No, jesam. Pa šta onako voliš raditi sad ovako u slobodno vrijeme, pored što voliš voziti biciklo i to? Pa joj, ima ovdje jedan komšija sa njim, nekad nešto radim, nešto pomažem. Uh-huh. Volim raditi tako uh-huh. to. Znači ovdje neki ovaj, oko kuće onako poslove neki? A ja tu. Šta od prilike, ili prevest nešto ili možda prenijeti? Ma nije to, iako radimo, radim s ovim komšijama, nešto treba pomoći, nešto drva na voz, uh-huh. nešto. Pa jel ti plate, jel ti to onako ima? Ma plate, aj. Dobro dođe, jel tako džeparac? A ja. Kako da ne, jel tako, može se svašta nešto kupiti, pa ništa, ako ništa, jel tako drugaricu na kafu izvest? Moje. Crveni mi se nekako. Da nećemo, jel o tome, nećemo. Kako ti onako sad, jel imaš ovaj svoju sobu, jel imaš? Imam sve, hvala. Znači, ajdine, ti tu spavaš. Ajdine, šta bi tebi trebalo ovdje? Trebao bi ti jedan ili tako radni stol ovdje? Da ti možda... Ma, imao sam, ali sjuć, ja to ne radim ovdje želiš. Aha, gdje radiš? U dnevno, ja? Ma, ja u dnevno, ljudi, samo ja. Spavam tu. Kako spavaš ovako preko zime, ili ovdje spavaš pohladno je pak? Ma, joj, nekad spavam sam u noj sobi, a imao sam grijalčku i gore sam je ostavio nasprati. Mhm. Vjetro. Jel dolaze drugari ovdje ovako da se družite, jel ovo mjesto kraula, jel tako? Pa jes mjesto kraula, dolaze svaki, oni meni, ja njima i tako tu. Koliko imaš drugara, onako najboljih da izvoliš, evo da ih pozdraviš? Pa jedno, 4-5, ima Ajdin Ramić, ima Amir Mukćana, ima i joj, ne mogu ih ni nabrajati koliko ima. Ne mogu sve, jel, da se ne uvrijedi neko što ga neće spomenuti. Ma nije to, nego ne mogu nabrojati koliko ima. Mm-hmm. Bravo, pa ajde, na vidi sad da si fin, jel tako? Hoće ljudi da se druže. Ja, izvinite, zaboravim za, kako se zove gospođa. Snaha, kako se zove? Emina. Emina. Kako je, Ajdin kaže da je prihvatio, kako je ovaj, kad je Mina došla tek, jel onako? Je mu bilo lakše što sad će bar imat tu i obrok i sve? Lakše je bilo i minimum. Ja mi nam spremaj. Ono što znam, čorbu. Ubivaće, znate šta je ubivaće. Nekad grah, nekad. Šta je se imalo i moglo? Jest. Ja sam ovdje pošao na mučike, pravi to došao iz škole, ja ću od tamo. On me komši nešto radio, šta li je. Kad neko na vrata popuca. Kad ja izađe, kaj mi smo ispunjeni želje, ja sam šega, ja se upoznam, tako. I snimili od taj dan onda pošlo. Promijenilo se sve. Svi pošao dole na nositi, rano. Svačim. Živim donijelo, donosim. A i ova se kuća popravila. Kad bi kod ovdje kaže šta treba od materijala, kaže treba ono, treba ono. Ja svakam čast, hvala mi, zaista, evo i od nas. A Ajdine, ovaj, otkako je Mina došla, jel tako, nema više onih djedovih specijaliteta? Ma ja, ne pravi. Jesi li se obradovo možda tome? Ma jesam. Ma dobro, i djed zna ovo napraviti. Zna i djed kuhati, jel ma, tako? Ma zna, ali žensko je žensko. Jel tako? Šta ti je najdraža, onako, šta najviše voliš?
Ma sve volim, jesu nemam ja sve tu. Znači nisi izbirljiv, nema to da... Znači šta god je. Može. A najviše pite, ali tako djed nije to nešto Bog zna pravi. Ma ja... nije se moglo djede, jel tako? Nisam znam na pite. Pravite, hlebe skuhaj ovdje, donesi našto i kaško, izmišaj. Metnim ovdje na šporac. Nadojde ja prikuham i batim ga u tevcu. Snalazila se, jel tako kako se moglo, bitno je da se ne ostane glavne. Moglo i umilo, jest. E, hajdi, ne, ti si nam tu donio sveske, jel tako? Pa fino ti to nama crtaš i pišiš. Ma i biologija, a koji ti je od, osim tjelesnog onako drag, šta voliš? Jel imaš neki profesor, profesorica da su ti baš dragi? Ja sam baš hvala rasnaca biologije. Mm-hmm. Jel pokazao onako želju da bi se volio nečim baviti nešto, onako da posebno voli, ne znam? Ma ne znam, jedino baciklo najvoli. A možda će nekad voziti utrke, jel tako? Pa ja. Znači. Voli, kaže, tjelesni, voli sport, znači možda bi u tom smjeru nekom Voli lopte igrat, igra i lopte. Mm-hmm. Bio sam upisao neka rata, pa... Ma da, ono sad tu prestoji. Dobre, to je samo da znaš se odbranti, jel tako? Ma ja, tu. I upisao sam se, bio i u folkori, ispišao sam. Mm-hmm. Pa znaš nam zaigrat kola? Ma ne znam, bogam, počeo i prestoji, jes. Nije to meni išlo, jel, imam dvije lijeve. Jest. Znam kako ti je. A da te pitam, voliš futbal, kaže djed, jel, koji ti onako najdraži futbaler, onako, šta? Onako, za koga navijaš, jel, vjerujem da to pratiš. Ma ne pratim, ja samo volim igrat loptu, ne pratim ja to ništa. Nije zanimljivo, mi je lopta zanimljiva i to. Aha, znači samo kad ti igraš. Jest. Dođe sreća, drugovi tu igrate, ili ima ovdje u selo onako možda još djece? Ima nas djece i kad je ljeto mi igramo. Znači dobro je, naseljeno je selo. Obično gdje dođemo poluprazno je, ili su vani ili... Ima kuća, sve je naseljeno. Ima i gore i gore. Aha. Znači ima, pa pokoliko imaš otprilike ovdje drugova u selu? Ma ima možda dvoje, troje, ali ima gore, još ima sela i vamo gore. I sastanete se igrati, jel' tako? Sastanemo se svi, pomalo i... E, to je baš lijepo čuti. Nisam odavno čula da se baš tako, koliko nekad ranije to djetinjstvo, onako da se izađe vani da se igra. Ma uvijek mi igrao. E, hvala vam puno da si ti meni, ajdi, ne živi, zdravi, da ako Bog da ostvariš sve. I ako imaš koju želju, slobodno reći. Ma nemam želja, Boga. Sve sam ispunila. Eto, baš mi je drago čuti, ali ja bih voljela ako bude još neka želja da se ti nama slobodno obratiš. Kad završim. I naravno, ako imaš nekih u životu ovakvu želja da nešto postaneš i slično, da ti se sve želje ostvari. Ako Bog da. I hvala ti puno. Hvala. Hvala i vama, djede. Hvala i vama koji ste došli, drago mi je baš i što smo se upoznali ljudi. I nama, Bog. Dok je se živo. Da se bar s nekim moraš i vidjeti, ti porazgovarati malo. Porazgovarati malo, jest.